Nedavno diskvalifikovana učesnica rijalitija Elita Miljana Kulić uhvaćena je u Nišu ispred porodične kuće, a u njenom društvu je bio i otac Siniša Kulić kao i majka Marija. Miljana je, kako prenose mediji, bila vidno neraspoložena, pa se trudila da na sve moguće načine izbegne novinarske ekipe, kojih je bilo na licu mesta u Nišu. Podsećamo, bivša učesnica rijalitija Elita Miljana Kulić već neko vreme je van sebe i pravi velike probleme u Nišu u porodičnoj kući, otkako je diskvalifikovana sa imanja u Šimanovcima. Kako smo sada uspeli da saznamo, od juče Kulićeva nije u porodičnoj kući, a telefon je ugasila pa joj se navodno gubi svaki trag. Kako je izvor objasnio, od juče popodne se ne zna šta se dešava sa Miljanom, koja se nigde od izlaska u spoljni svet nije oglašavala. Mnogi sumnjaju da je Miljana sada uopšte bila sve vreme kod kuće u Nišu. Do skoro je bila, čuli smo je, videle su je i komšije, ali od juče posle podne niko nema pojma gde je. Priča se tu po ulici da je kod nekog momka u stanu, ali to ništa nije provereno. Niti njeni bilo šta pominju. Marija, njena majka, ne želi da se o tome priča i piše. A najmanje da dođe sve to do medija. Da stvar bude još čudnija, Miljana se ranije uvek oglašavala na društvenim mrežama posle izbacivanja i uvek se znalo sa kime i šta radi. To sada nije slučaj, ovo je prvi put da niko nema pojma u kakvom je stanju i gde je, a da nema ni jedne slike.